Jeste li svake godine ovdje? Ja moram da priznam da nisam. Nisam bila dve godine, ali također moram da priznam da je nekada bilo mnogo više ljudi. Nažalost, mislim da se tradicija u nekom tom vremenu od pre 20 godina izgubila. Hvala Bogu, pa evo sad krećemo da se okupljamo opet, što je meni jako drago, jer ovdje se ljudi okupljali, znači od kako su napravili tu crkvicu, ja mislim pre otprilike možda i više od 100 godina. I jednostavno to je tradicija sela, znači šta za vas godin predstavlja ovo okupljanje i naravno praznik Luči, kog se u stvari ovo i sve organizuje? Povratak vere među ljude. Znači, jako bitno da se mi kao narod opet udružimo i vratimo u okrilje crkve i vere i uopšte, znači, da počnemo opet da verujemo. Znači, da verujemo u sebe, u ljude, u Boga. Mislim da bi nam bilo mnogo bolje.